δεν κάτσε. Το πρόβλημα θα κάτσε. Δεν είναι το μάτι του. Κάτσε. Πολύ. Дебил, мисля, я се плашим, що сон дернято. Янюш. Да, узели... Мит. А свакако би ми направила јебен ти ја. И што сад? Она треба да ти покупи једно. Једно ти скупи, ајде. Ирко! А? Како си ти чекал? Ричу! Ово твоје! Са ки? Са Кексоро. Не познајем. Nisi dupo da li ti žele? Ne. Stani tamo. Koja šteta, bre. Sa ozbiljim, ozbiljim umetnikom, bre. On ti djeluje da udarim u glavu. Ne, ne, ne. A sad ću ti ište. Vateri, Mirko, Jackson ti je umetnik. Ozbiljan kao i ti, samo što nema dana sad. Ne, ne, ne. I ja. Ima rentar. Ozbiljan umetnik. Znaš ti, Jackson, Charles, ti mi svirao. Kupnjak, bajki. Kako? Ne, samo gde su linije. Znaš, treba... Aj sad, pošto još ne znaš lepo, čekaj. Trebalo bi da krećeš kao ovo, vidiš da ovde ti stoje dve. Trebalo bi da... Ja krećem ka tome, da. Pa, i... ja dođem, ti ćeš... Pa ja ću, da. Jer drugo nema šta da radiš. Jer ako ovaj pomeriš, ja ti ovde pravim icu, razumeš? Čekaj, mora ti pojedem jedno. Budim koji, evo. Ajde, hoćeš ovo, ovako. I opet mi jedeš. Da, čekaj, vidim šta ću da ti jedeš. A neću, tako, malo pre sam ti lepo postavila i ti si skinula jednu micu, jer si da ćeš izgubiti. Teorija zavere. Prijatno, matora. Prijatno, matora. Što mi čudno, ne, hvala, što mi čudno što ti nisi tako brzo. Ti sad uradila, šta si prevarila? Ništa. A ovo si pomerila. A marš tamo, bre! I što sad ja da igram? Ajme, pa, si čorava ti. Pa, šta mi vredi? Šta ti vredi? Mogu ovde da napravim i ovde, a kako? Ne možeš tamo. Pa, a ovde? Ovo kad bi ovako povukla, bi ti bila mica. Kako bi mi bila mica? Eto. Jo, da, jebote, da. I onda ja tebi uzmem. A ne smeš iz ovog? Ne smeš kad su tri spojene. Samo smeš i jednu od ove dve. Pa ne vredi mi ništa. Ništa. Ja ti opet jedem. I tako me jedeš od prekrasa. Da, ti onda opet pomeriš, ja ti opet jedem. To samo... Ajde, se moraš malo... Neću. Da li neko zna ovo da igra? A ne mogu da igram s tom, igrao si sto puta. Boro! Ajde, Mirko! Mirko! Ajde! Ajde! Ko zna? Ali ako hoćeš dođi u centra, ja pija uz cigara. A ovde ako si igramo? Ko je u WC-u? Dajte seriju, bre! Ja, Edo neće ovaj izgleda. Edo, ajde ti i ja da igramo. Ajde, prvo ti ne znaš što je dobro. Ajde. E, čuo šta kaže? Šta? Oduzet će nam ako igramo ovo doba. Ko je reo? Može samo posle sastanka u 4-5 ujutru. Na šta priča? Pa oduzeli su Filipu, šta priča? Ali Mice nam nikad nisu uzeli. Pa Mice su uzeli Filipu, ovo je napravio Janjo. Pogledaj samo od ovo to koje. A,
Šta? I od svega što ima da se kupi, ti opet jedeš nudle. Šta ti je? Pretvorit ćeš se u nudlu. Počeo si da ličiš na nudle, šalim se. Znaš ti, ja kad sam jela pomelo, meni kolege kažu, počela je glava da ti dobije oblik pomela. Jo, Boža. Pa nešto kao grejp, samo što je ovako veće i žuto je. Šta odvrto prelepo. Meni je bolje od grejpa. Meni je leć. Hoćeš? Šalim se. Kako si ušao?